smatramo da je naša struka ugostiteljstva posebno pogođena ovom celom situacijom i želimo što pre da se vratimo nekom normalnom životu i radu i želeli smo se i druženja i rada i svega i ako je to put želimo da damo svoj doprinos. Vakcinisao bi se verovatno i negde drugo, ali glavna fora da budu kafan. Vakcinacijom su bili mnogi zaplašeni iz prostog razloga što se pojavljivalo svašta u medijima i mnogo nestručnih ljudi je davalo mišljenje o vakcinama. Mislim, ono, generalno, ta imunizacija je odavno izmišljena i spasila mnoge živote. Podržavam i pozivam bilo koga da se vakciniše jer to je zdravo.